ono što je zanimljivo, to je da grupa Strip, po čemu se izdvaja, dakle, spotovi su potpuno animirani, mnogi govore da ste mi stripski gorila zapravo, a ono što me zanima, kako se snimili vaši spotovi? Ti si do sad snimila samo spot Duh iz lampe koji se još nije pojavio na televiziji. Ja ste bih dobro, da, ali bio ovaj... prije prikazan na koncertu, ja da ti se svidio. Fenomenalno, nažalost večeras ne možemo da ga pogledamo, ali znam da će ga naša televizija dobiti. Naravno. Skoro pa premijerno. A snimanje svih spotova je isto, uglavnom. Da, i Marijana je isto doživjela šta i svi mi. Znači, to je ispred blue screena. I stvarno izgleda smešno kad ti nešto radiš, ne znaš kome se obraćaš i ne znaš u stvari šta će biti iza tebe. I kad pogledaš finalno šta su uradili i kako to izgleda, meni je bilo zanimljivo kad mi je tatina pričala da oni u spotu Štiglom u čelu uopšte nisu sedeli jedan preko drugog. Jesmo samo, znači, samo u nekom momentu. Inače, kad ja prosipam pivo na nje i kad on jede ono ka žvaće, kad bi sedela kako jeste u spotu, to ništa nije bilo, hvala Bogu. Znači, komunikacija je bila samo u jednom trenutku, to preko puta, jedan preko drugog, da smo sedeli i u bolnici, ono kad sam. Inače, ništa zajedno nismo snimali. Koliko osnovna produkcija tog spota? Jako ozbiljno, mislim, jako se, svi smo članovi iste ekipe i svi se poznamo i družimo međusobno i onda samim tim nama rad tih spotova padne lakše i lakše dođemo do toga. Inače je produkcija i sve ozbiljno, koliko god se mi družili i zezali. A i opravamo se kao glumice, naravno. Da. Kako je tvoje iskustvo bilo obzirom da si prvi put snimala spot Duh iz lampe za prvi? Jo, bilo mi je baš čudno, ali pošto sam ja u stvari žela da upišem glumu, nisam. Mnogi nisu. Da, ali bit će im žao jednog dana. Oni su na kupu. Kad te vide na televiziji. Da, kad me vide kako glumim u spotu Duh iz lampe, reći što je, nismo primili. Ne, ali bilo mi je jako zanimljivo. U svakom slučaju, ja sam glumila jednog od robota, to ćete tek vidjeti, mada mislim da nisam baš mnogo zastupljena u spotu. Pa dobro, mi nismo, u stvari je Ivana zastupljena u tom spotu, ali super. Da, je, Ivana je gost inače na albumu i tu pesmu je ona otpevala. I hteli smo da se uradi spot za tu pesmu, zato što je ipak Štikle, psihomehaničar, malo brži ritam, malo su agresivnije pesme, hteli smo da pokažemo da mi imamo i tu nežniju stanu. Ali super iskustvo, znači od šminkanja, bukvalno od početka snimanja spota, pa sve do samog snimanja i 50.000 puta ponavljanje jednog te istog kadra koji će se možda pojaviti 2-3 sekunde, ali to mora da bude perfektno usnimljeno, znači to usnime iz svih uglova, da bi posle imali na čemu da rade i kad vidiš kako se posle to ubaci u taj ambijent, mislim, skroz je neko super. Što sve govore o kvalitetu produkcije, sladu sa mojim pitanjem. Da, to je bilo pitanje. Da, ovaj odgovorili smo njega na kraju. Pomenula si Ivan, ono što je zanimljivo na albumu Psihomehaničar, gosti su Ivana Peters i Jan Stanić. Dakle, imali ste prilike da pevate sa njima, svi znamo koliko su one vokalno sposobne pevačice, koliko su autorski dokazane kao muzičari, pa koliko vama znači saradnja sa takvim pevačicama i sa tako dobrim muzičarima? Meni mnogo, zato što je Ivana moj uzor i ceo život, mislim kao pevački, ostvarno sve sam radila po tome da budem kao pola kao ona, znači sve što sam do sad radila, htjela sam da bude u tom nekom pravcu u kome je ona i jednostavno šta god da je radila, ja sam to pratila, jednostavno kad nekog volite, cenite, rad sa tom osobom je nešto najlepše što je moglo da se desi. E tako je bilo sa Ivanom i onda je meni bilo prvo samim tim što sam je upoznala, kasnije se družila sa njom i na kraju pevala sa njom, to je bilo divno iskustvo. Ti si kontakte s Ivanom imala samo na svirkama, pretpostavljam i na... E, u stvari, da, mislim, ja sam imala kontakte, da, imala, prvi put sam u stvari pevala sa Negativom, kad sam bila u Budvi pre neke, ne znam, 4 godine i otišla sam na koncert Negativa i ja sam izašla na binu da se slikam s Ivanom, ona mi je dala mikrofon i otpevala sam pesmu s njom, tako da mi je to bio prvi
kontakt sa Ivanom, a sad te često vidimo u studiju, ona dolazila je na naše probe prije koncerta, tako da mislim vidjeli smo se i ovako van bine. A inače članovi benda Negativ također sviraju u stripu i meni više imate iste članove ako se ne... Pa da, pa mislim, sklonite Ivanu, dodate nas dve i Milana i to je strip. Negativ je u stvari strip. Čak i Milan Prokop dosta radi na muzici Negativa. Pa on je producent. Tako da dodajte samo nas dve. Da, mi smo baš, kako bi smo rekao, bratsko-sestrinski band. Samo ne znam ko je tu brat, ako sestra. Vi ste i rani imali zanimljivo iskustvo u muzičkoj industriji, tako da kažem, bili ste da u jednom velikom projekta i dobro na BK televiziji. Ti si ušla u prvih desetora, ti i Marijan nisi, ako se ne vjerujem. Ja sam bila u prvih 50. U prvih 50. Ali dobro, tada ste bile još mlađe. Kako izgledalo to ipak, i da li bio dosta medijski propraćen? Sad možda vi kažete, vi nemate osjeća za to da ste na televiziji, to nije bitno, ali ipak to je bilo najgledani emisiju u to vrijeme. Jeste. To je bilo, pa bukvalno nismo mogli da pređemo ulicu da nam klinci ne traže autogram, da nas, svi su nas prepoznavali, to je, stvarno je bilo medijski eksponirano i svi smo imali dovoljno medijske pažnje. E sad, ko je odlučio za dalje, ipak kad imaš tako veliki projekat koji te prati i onda nastaviš sam, to nije to. Jer kad imaš ljude iza sebe, mnogo je lakše nego sam, da se probijaš kroz ulicu. A u svakom slučaju u tim šovovima, Nezgodno reći, čak i za filovar. Da. U šovu takve vrste, mislim, pažnja je na tebi trenutno i sve se mnogo brzo desi i prosto postaneš popularan u toku noći i to kako dođe tako i prođe. Ti ne shvatiš šta ti se desilo, ti kad skapiraš o stvari bude kasno. A ljudi brzo zaborave, tako da je u svakom slučaju, mislim, mnogo bolje ići polako i polako se graditi kao pevač, kao umetnik na neki način i do toga doći nekim sopstvenim trudom i sopstvenim pokušajima, jer ovako to brzo jako prođe ako želiš da traješ. A što se događalo među vremenu? Dakle, Idol se završio, u stripu ste obodnevno, posebno ti prvi odgovorili. Ja inače pevam još jednom bendu koji se zove Maram Show i imao 4 ženska vokala, sad ima 3 i po tome je zanimljivo pošto insistira na tim nekim harmonijama sa više ženskih vokala. Tako da ja sam odmah posle Idola bukvalno nastavila, i u stvari u toku Idola ja sam pevala u tom bendu, tako da sam ja samo nastavila dalje da se bavim muzikom u bendu Maram Show, a takođe i idem u muzičku školu, tako da mislim muzika prosto deo mene, pa kako god okreneš ne mogu da prestanem da se bavim muzikom, a sad sam i u stripu, tako da još plus jedan više. Dakle, izvinja, sam morat te pitam, 2 benda, muzička škola, studira španski jezik. Da. Da li ti imaš prije? Moje. Niko nas. Ne, da li se samo zviš s tim? Pa znaš kako, mislim, ja prosto uvek kažem da je bolje lučiti se za jednu stvar i u njoj biti 100%, nego raspinuti se na 1000, ali ja upravo radim to zato što ne mogu da se ograničim na jednu stvar, jer svako njih mi ispunjava na jedan način i ako se jedne odreknem, jedan deo mene će umreti, tako da moram da se tako rasipam na sve strane, jer tako jedino sam ja, tako da i nemam vremena uopšte. Ali eto, vidite kako sam sva raščupana, nikako, tako da, ali šta ću se radi? Dobar sagovornik. Ja sam za ovo 100%, nećemo da pođem. Ti si student Negatrad Univerziteta kulture i medije. Da. Ali ja sam zapostavila studije upravo zbog stripa, jer baš u trenutku kada je bilo da se odluči između fakulteta i stripa, ja sam morala strip da izaberem. Jer prepodne predavanja, popodne pevanje nije išlo. Ja onako umorna, nisam mogla uopšte da pevam. Tako sam morala da se odlučim. Apel,